to ti tamo podiže, radiš, hoćeš plaćaj, ne interesuje mene, zamarajte me budala. Ja sam se tako svađala, druže, pa mam, tata i brat su, brate, htjeli da idu, tata zvao, pošto radio tamo u ŽTP-u, da idu vozom. No, ja saznali su gdje je svadba, oni su htjeli na svadbu da dođu, da prekinu svadbu, što je to bilo? I kad su vidjeli da nema šta će, ljudi, šta će? Onda mama sela, rekla, mama je ta inicirala, zvali su me da dođem bez Anite prvo, rekli su, okej, okay, evo vidimo da ti nema pomoći, mi želimo, ne želimo da raskućimo našu porodicu, mi smo porodica, mi treba da se držimo, eto, mi smo, tako je bilo. I onda su mi rekli da dovedem Anitu kući, otac je bio cijelo vrijeme na polju, plakao, došao sa suzama, Aniti doneo, ona voli one belolučane paprike, rekao, evo da ne misliš, čerko, da te mrzim, evo napravio sam ti ovo, zamisliš što je njemu bilo u glavi. I onda je krenuo da ispituje za oca, krenuo da ispituje, kaže on, nemoj da se ljutiš, ja ne mogu, ja mislim da ti lažeš, da tvoja porodica kakav Kruševac, ti si iz tog i tog sela, ko ti baba, ko ti ovo, ja ne znam ko je njemu rekao, on čovjek, nema društvene mreže, nema društvene mreže, on je to pitao, moji su ti, ja nisam tolika i zato ne volim da pričam, a moj Zoran jeste, on išao i da kuva na Hilandar i vamo i tamo, krenuo se Bogu totalno, kada je raskinuo s tom devojkom, tata, da li on čuo nešto da ta baba to da. U tom selu, ne da. Znam šta, on je nju ispitivo tu bio pola sata, razumeš, na kraju je izašao i plako, nije htio ni da se pozdravi s nama, mama tu došla kući kad je vidjela ovo isto, pakovala me, nije dala niti da pegla ništa, sve je ona uzela, peglala, pakovala mi džakove. Željni te ljudi, čovječe, 40 godina ode u realitiju, en samo praviš sranja, en si pare pobacala. Ona nije rekla hvala moje mami, kada je čitala čestitku prvo od moje mame, da je napravila i ono sve, nijednog trenutka, zahvaljuje se Tijani što je poslala haljinu, ja ovako, ne slušaš, koliko mi je bilo kriv, da nije ustala samo da kaže, pozdravljam Jovaninu porodicu, a pritom zna cijelu situaciju kući. To je moj otac mora da vozi koji je operisao kataraktu, na jednom oku sad treba na drugom. On je vozio kola. Ja joj kažem, brate, kako nemaš, ti meni prebacuješ, eto ti šta meni ti pominješ da su tvoje bolesti. Ja kažem, ne, oni bi bili srećni da ti si samo ustala i rekla hvala Jovaninoj porodici. Dobra, ona tebi nabijala grižu savesti zbog svega. Da, ti meni prebacuješ, ti eto, ja kažem, sam ti kad prebacila, nešto ti kažu, svađi meni na kao perfidan način, kao to bolesni mi roditelji ovo. Ja to stvarno mislim. Počula u realiti. Zamisli kao na perfidan način bolesni mi roditelji. Perfidno mi bolesni roditelji, druže. Jebi ga žana, brate, ja sam bila ubeđena. Ja sve ono što je nisam vjerovala, meni se... Ona bila ubeđena i kad je sela s ovom devojkom, jeste normalni vi, bre. E, bre, ti, žana, kad bi vidjela to, da mi nije bilo Marko... Ali ja to mogu da razumijem iz jednog razloga. Ja bi devojci pozvala Šamarčanu, pobila bi se tamo. A ne, tebi trebaju ovakvi prijatelji, tebi ne treba niko da ti dozlakuje ovo tvoje. Razumeš? Ali ona meni to ne kaže napolju. Tebi treba neko... Nikakve stanove mi nije, ne pomenu neku stanu Kruševac, druže, ste normalni, bre, vi. Mi pitao se, ti drogiraš, devojko, priberi se. Brate, uzmi neku bolju drogu ili ne znam šta da radi. Svega, nije tu Anita, brate, iskreno sad da ti kažem kriva. Kriva sam ja što sam ja ošte razmišljala o tome. Ama nisi ženo kad postoji jedna tu stvar koju svi propuštamo definitivno. Sad izvini što ste prekinula. Znaš ti kad uđeš u nekakav emotivni odnos, ama, Milane, čistog srca... Aman, Milane, njavo peti emotivni odnos. Ne, istra. Samo da ti kažem, što se ovog tiče, zapre ne znam. Znaš kad neko sedi i bavi se tobom. Znači ja tebe mogu da volim koliko hoćeš, a ti druže sediš i praviš G6. Iz keca u 1, XY, 0 kroz 8. A zato što nema emocije i onda se ljudi... Onda sedi i pravi matematiku čitav dan i navodi te svesno da poveriš u ljubav, u obsesivnost, u ljubomoru iz emocija, u ovo ono... To je apsolutno logično. Razumemo, najlakše je ljude koji su zaljubljeni za jebati. Gledaj, da ti kažem, o tome ti pričam. Marko je znao celu moju situaciju sa Sanjom. Ali ja sam, brate, imala, kako ti kažem, doživjela sam to nekako drugačije. Sad ću ti reći zbog čega. Zato što je ta devojka došla i ispričala mi. Ja sam to, tako. I ja sam ti bila u fazonu, mlada, luda, bojne, kurac, ja sam to... Ja ti generalizujem sve tvoje prijatelje, sve druga, ona prijatelja. Samo da ti kažem, pričam ti zbog čega mi je ovo drugačije. Ja sam u Sanju sumnjala, ja sam Sanju preispitivala, ja sam Sanji gledala poruke, ja sam čak Sanju kad sam saznala da je mene prevarila, uhvatila sam joj poruke i ja sam onda nju prevarila ovde, pa sam na kraju videla da to nema nigde, a da se na neki način borimo, sama si bila prisutna kako je to bilo. Negde se autovala tu, ovo, ono, ali nije ni bilo, kako ti kažem, i sa moje strane nije to bilo. Tako. A sad sam bila, žena, ja tebi nemo...
sve ono što sam prošle godine pričala, ja sam sebe krivila svaki dan napolju, što sam ni to omalovažavala ovde, što se ona borila za mene, što sam ja nju ovde smatrala ovo, ja sam bila, kako sam mogla, da ja imam to, kako ti kažem, strah, da ja imam predrasude, da ne pustim Anitu, da budem sa njom u vezi, vidi kakva je žena, brate. To je ona stalno ispominjala, šta normalno si mi radila, koliko sam se ja borila, šta jeste sam ja sve za tebe. Ja sam došla ovako, rekla, evo kule ti se, sedimo kod Srbe u džinđer, Srba, Cile, ja i ja kažem njima šta da napravim za mesečnicu. I kaže Cile i zezanja, pa najpošto se ja zezala prvo na lajvu, ono sa Erminom, kaže, po najbolje uradi ono što si rekla o ženije. I ovako Ciletu, da znaš da hoću. Voli me, gde te dovela? Šta ide daje protiv porodice? Ja je gazila, pljuvala bre, i hoću. Reku, ne može da bude loše, i to je to, u krajnjem slučaju me voli. Ja kažem, iskrena, istina je bila, ja u tom trenutku sam tek počela da se zaljubljujem. Da. Nije to bila ljubav sa moje strane, ne znam kakva, sam mislila da s njene jeste. I tako ti je to bilo, ja sam za 5 dana organizovala svadbu. Gosti su znali dan pred svadbu gde se ide i koja je vila i to. Tako je to bilo. Ali ona je meni mogla da kaže, ljubavi, nećemo tako, da bilo koji način to njoj odgovaralo, da to bude gala, da to bude sve. I ne zaboravi uzrast. Svesna je ona zašto nije htjela da učestvuje, jer je znala da su Sanji prebacivali pare, spotove, putovanja, ovo ono, zato se ona na vreme ogradila. Jer sad ide priča Tamari, ali ja njoj nisam tražila pare, ali ja njoj nisam tražila. On nisi ni odbila, nisi ni odbila. Da nam je onaj zeleni. A što su tema pare? Drugi dan raspada sistema, jutros da ste videli. Kaže da se svađala zbog pedikira. Što bre, devojka ušla bre, odradila bre sve, uletela im, bolije uvo bre, nokte. Ja sam do 10 bila bludna. Ali se da se ubija. Išli smo do salona, Samir i ja, jer je neko došao i kaže, eno je Anita, radi nokte. Ja rekao, nego loži na smetu. Ne mogu sad, Zola. Ja kažem, aj bre, pali motore, ja sam Zolu shvatila kao zebanka. On kaže, kunem ti se u sve živo, jedna žena radi nokte. Dobro, Janjoš došao jutro s čovjekom. Samir i ja prošetamo, sretnemo ovde odgovornice. Čula sam da se svađala, što nije stigla pedikir da uradi. To sam za noge, za noge, na rukama je uradila manikira, a sad za noge nije uradila. Ona je došla pre fazom 5 do 8. Druga stvar. Napravila karambol da uđe, oni su pustili naravno zbog tebe. Pretpostavlja se da ovi nisu ni znali kakva je situacija. Evo ovako. Tao je moj drug koji je jako dobar i sad i tu, kako ti kažem, i sa mnom i Tamarom. Da, slušaj me, mi smo bili kod njega na vili. On je dečko i politički aktivni, sve zna ga Marko, nije bitno. Baš je onako njuška dečko, razumeš? I on mene mnogo voli. I kad je čuo to da je ova uradila kosu, to da je išla kod Milice i sve, rekao, slušaj, Điđa je moja najbolja drugarica i Điđa došla, bila, druži se s njegovom sestrom i s njim i Điđa treba s tim bosancom da otvori ovde salon. To je njen drugi sve. I kaže, slušaj, ajde ako već hoćete, ja tebe gotovim matora, nek ti radi on. I on došao, čovjek stvarno iz Bosne, niti uradio, niti ta prezadovoljna, i dogovorili su se za ovde. Ali ja nešto kažem, ja ću se lično, danas mi rekao kao da je u salonu rekla njemu, kao Milo, pozdravi Điđu, rekla je Jovana. Ja ću se lično Điđi obratiti, ako ste vi normalni, ja ne verujem da je njemu sad toliko potrebna reklama da on dolazi, a niti pošto su se kao dogovorili, rekli su mi da su dogovorili za 15. februar. Ne znam koliko će mu ovo sad biti reklama. I za 15. februar da dođe opet, ona se dogovorila sa njim. Pošto kao treba 3 puta. Ali moguće je da dečko nema pojma. Pa nemoguće, nemoguće, družavne. Svi kontakti mrežama, ostavljen Instagram, sve da ga svi reklamirajte. Jedino ako hoće neki marketer, ja ću svakako se obratim Điđi, da kažem ti kažeš. Brate, slušajte, moj svoj drugara tiče. Imate potrebe, vi ništa više bre da organizujete, da se pravi. Ubiješ i pravi. Kaka Tijana haljena? Sad je bio tu. Tijana kad bi je poslala haljenu za novu godinu, ja ne bi pričala bre s Tijanom u životu više nikad. Razumeš? A to rada mi, nisi čorno ovo paljačko, žuti. Dobre, žuti. Maja Đoletova, kad sam je upoznala pre 4-5 godina, koliko ima. Maja očena. Znaš ti šta mi je rekla? Kaže, ona... Ja počinjem da verujem da sam ja potpuno budala. Žena preko vode ima svaka, svaki da je prevedu. Oj. To su ljudi koji te bolje poznaju nego ja, razumiješ? Evo ga, jebo, i pa smate. A to je isto moj, to da znaš, to je Žana poklonila Niti. Ja? Da, ali uzbi ga nimam. Meni ga kod je dao nesu.
neko. Uzmimo mi ja ove, nije da nema. Ti čuvaš one, radi još. Ovaj, šta sam htjela ti kažem? Maja je bila bre očena. Sluši šta je bilo to za Japan što nam je rekla ovo. Ja sam se stvarno dogovorila s Majom, to je moje Majina želja. Pričala si celu prošlu sezonu. To mi je san bilo, bilo mi urezano. Ne možeš ni s njom ti reći. Slušao, ja sam urezala Marko na stolu u Japan i to. Maja je osoba, ja na tebi ne mogu da opišem. Ona je toliko, ona samo ima svoj svijet, svog muža, svoju djecu, ima tri prijatelja, ona mi je kako, ono, dođe mi kao neki duhov. Pa znaš kakva devojka. Da. Ona... Džole je obezbeđenje? Ne, Džole, ne, Džole što radi, što radila sa Damirom i Vuletom. A znam. Sluši, ja ti odem, a ja je sad ispričam svake godine isto, ja je sad ispričam za Nitu, tetovirala mi pile, zadruga. Ja vidim, brate, njoj isto, ono, ne može da mi kaže... A neće da ti kaže. Sluši, kaže, krivo mi što neću biti tu na svadbi da idem, ova već je bila uplatila da ide sa, sa sestrom i sestrinom decom i mužom da idu u Španiju. I kaže, krivo mi je, kaže, ali ja bi došla samo zbog tebe. Ja sad vidim da ona meni hoće da kaže, bre, kakav kurac, dete, bre.